Aso, hajde da se igramo igru glas na kraju reči. Može. Vaso, zadajem ti reč Jorgovan. Reč Jorgovan završava se glasom N. Mama, zadajem ti reč trambolina. Reč trambolina završava se glasom A. Trambolina. Vasilije, zadajem ti reč klackalica. Reč klackalica završava se glasom A. Bravo, Vaso. Mama, zadajem ti reč lopta. Reč lopta završava se glasom A. Igrajte sa detetom igru glas na kraju reči dok ste u šetnji i dok obavljate svakodnevne dnevne aktivnosti. To će detetu biti jako korisno za razvoj predčitalačkih veština. Gol! Nije baš gol. Reč gol završava se glasom L. Nije baš gol pogodilo, ajde. Nego šta je? Bog zna, pogodilo je ovu čuju. Ko zna šta je ovo? Crevo. Crevo. Crevo se završava glasom O. Kolica A. Fenjer R. Vrata A. Staza A.